10 часов и 15 минут. Данас дан за историю. Ово иза мене је пиротски затвор који постоји 120 година. Стигла је наредба, људи из Ниша треба да дођу, нису дошли. То је цивилни мајстор, човек који ће променити браву. И за неколико минута Pirot više neće imati pritvorsku jedinicu. Evo, pogledajte. Da vidim kako izgleda zatvor unutra. Bodljikava žica. Isključujete vodu, a? Majstore, isključuješ li vodu? Halo, majstore. Tvoj kolega ne sme da kaže reč. Šta da radi čovjek kad ne sme? Eto, to je to. Je sve u redu, šef? U redu sve. A? Kad stavljate katanac? Stvarno ne. Ne znate vi to? Šta piše ovde? Republika Srbija, Ministarstvo pravde, Uprava za izvršenje krivičnih sankcija, kazneno popravni zavod Niš, odsek pritvora Pirot. Jeste vi poslednji radnik ovde? Da. Ulazite... Dobro, ja nisam unutra, ne ugrožavam vas. Vi ulazite u istoriju. Ne smete da govorite, razumem vas.